Zahvaljujem, predsedavajući. Uvaženi predstavnici Vlade Srbije, odnosno Kancelarije za Kosovo i Metohiju, uvaženi Srbi sa Kosova i Metohije, dame i gospodo narodni poslanici, kao i moj prethodni kolega, biću izuzetno kratak. Osetio sam potrebu da se javim, iako ne postoji nijedna suštinska zamerka po pitanju izveštaja o radu Kancelarije za Kosovo i Metohiju, a ponovit ću, ona je jedina na današnjem dnevnom redu. Osetio sam potrebu da se javim iz prostog razloga što je jedan od članova odbora danas ovde lio krokodilske suze kada je reč o situaciji na Kosovu i Metohiji, pa je postavio i neka pitanja. Pritom ne mislim na mog kolegu Krivokapića, niti mislim na one koji su pokušali da naprave jutros incident ovde. O njima ne bih želeo da govorim, niti da trošim vreme. Postavilo se pitanje gde je Marko Đurić, kao direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Marko Đurić je tu, prisutan je. Prisutan je svaki dan i u javnosti. I za razliku od jednog govornika ovde, velikog patriote, poznatog borca za Kosovo i Metohiju, ovo govorim ironično naravno, Marko Đurić se oglasio pre nešto više od sat vremena. Oglasio se i osudio rušenje krsta na spomeniku nestalim Srbima u Velikoj Hoči. Pošto ja čitam sve dnevne novine, pratim uredno sve medije, nisam video nijedno drugo saopštenje niti reakciju. Nisam video reakciju ni od ovih velikih patriota i zaštitnika Srba na Kosovu i Metohiji, koji verovatno ni sami ne znaju da kažu kad su zadnji put bili na Kosovu i Metohiji. Pitanje je da li znaju i sve opštine Kosova i Metohije, ali znaju da dođu ovde i da pitaju gde je Marko Đurić? Gde je Marko Đurić? Marko Đurić se pre sat vremena oglasio i osudio napad, za razliku od nekih drugih. Tako da je Marko Đurić tu, redovno obavlja svoje dužnosti, radi svoj posao i radi ga veoma dobro. Postavilo se pitanje šta radi Vlada Srbije kada je reč o zaštiti Srba na Kosovu i Metohiji. Pa jedan poslanik je to pitao. Ovde smo čuli od njega taksativno nabrajanje svih onih problema sa kojima se Srbi... Kolega Šarović, izvinjam se kolega, nemojte molim da dobacujete. Vas su svi pažljivo slušali, budite i vi, budite molim vas kolegijalni, zaista nije korektno. Pažljivo smo vas slušali, saslušajmo i kolegu Markovića. Zna da sam u pravu. Taksativno nabrajanje svih onih problema sa kojima se suočavaju Srbi na Kosovu i Metohiji. Problem Gazivoda, svih problema. I to ništa nije sporno. Ne postoji čovek u Srbiji koji ne zna za te probleme. Ti problemi su prisutni. Šta mi imamo od toga ovde, šta Srbi imaju od toga što ste vi sad ovde izašli i taksativno nabrajali sa kojim se mi problemima tamo suočavamo? Što su Albanci neprijateljski raspoloženi prema nama? Pa naravno da znamo sve to. Šta radi Vlada? Vlada radi sve ono što može u realnim uslovima, u realnom vremenu. Sve ono što može. Ali ništa nismo čuli, a prvi je ovde galamio još sa mesta kako se neko ne pridržava tačke dnevnog reda. Ništa nismo čuli kada je reč o izveštaju Kancelarije za Kosovo i Metohije. Niti ga je kritikovao, niti ga je hvalio, nije ga ni pročitao. Njega to ne zanima. Njega zanima da izađe ovde, da prospe neku priču, patriotsku, navodno, priču i to. Ništa nismo čuli. A da je pročitao izveštaj o radu Kancelarije za Kosovo i Metohiju, onda bi mogao da vidi šta tačno Kancelarija za Kosovo i Metohiju radi na Kosovu i Metohiji i šta radi Vlada Republike Srbije kada je reč o zaštiti srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Ali ga to ne zanima. Ne zanima ga ni zaštita imovine Srpske pravoslavne crkve, ni aktivnosti Kancelarije po pitanju zaštite imovine Srpske pravoslavne crkve na Kosovu i Metohiji, poslovi u oblasti pravne pomoći lokalnim samoupravama i državnim organima na Kosovu i Metohiji, projekti pravne pomoći i čitav niz drugih aktivnosti. Da ste to pročitali, ne bi postavljali ovakva pitanja. Iz svih ovih razloga želim da pozovem da usvojimo izveštaj o radu Kancelarije za Kosovo i Metohiju, a na taj način i da pružimo snažnu podršku Vladi Republike Srbije. Zahvaljujem.